U Estetskom centru Estera sve je usmereno ka željama, potrebama i očekivanjima naših klijenata kojima stojimo na raspolaganju svojim znanjem, iskustvom, stručnošću i profesionalizmom. Naš cilj je da se svaki klijent u našem centru osjeća posebno jer su lično zadovoljstvo i komfor kao i potpuna diskrecija naš imperativ. Ja imam problem sa kosom. Naročito u poslednje vreme sam primetila da mi baš opada kosa, što se ranije to nije se to dešavalo. Pa sam htjela da vas pitam, čula sam da postoje prirodni načini za, da kažem, oporavak kose, pa sam htjela da vas pitam nešto o tome. Da li je to tačno da kod vas postoji? Tako je, to je istina. U pitanju je tretman plazmom obogaćenom trombocitima. Šta je zapravo plazma obogaćena trombocitima? Kada od pacijenta uzmemo krv, određenim procesom dobijamo plazmu koja ima značajno veći broj trombocita nego cela krv. U pitanju je više trombocita. Zašto su nam zaista trombociti važni? Zato što oni u sebi sadrže granule koje otvaranjem ispuštaju faktore rasta. Faktori rasta su glasnici koji prenose našim ćelijama informaciju šta treba da rade. Tako da nakon takve intervencije dolazi do stvaranja novih krvnih sudova, do stvaranja novih ćelija, a kada baš govorimo o tretmanu kose, onda imamo jačanje dlake, stvaranje novih folikula, takođe stimulacijom postižemo da i oni folikuli koji više ne proizvode dlaku, ali su još uvek živi, praktično se aktiviraju i krenu sa stvaranjem nove dlake. Recite mi, koliko je tretmana potrebno? Realno je minimum potrebno 3 do 4 tretmana koji se izvode u nekom periodu od mesec dana, jedan između drugog, a onda nakon 3 do 4 meseca, upravo kada se i završi tih 3 do 4 tretmana, mi možemo da vidimo značajne rezultate. Da li su bolni tretmani? Pitanje bola je zaista stvar svakog pojedinca, iako sve osobe imaju isti prag bola, ne osjećamo svi isto. Zbog toga neke pacijente to može vrlo malo da boli, dok većina pacijenata zaista smatra da je to skoro bezbolan tretman. Posle kog tretmana, recimo, može da se vidi da postoji neko poboljšanje? Da budemo sigurni, 3 meseca je neki optimalan period u kome ćemo sigurno videti rezultate, ipak presek pravimo na 6 meseci. Tada smo zaista sigurni kakve rezultate imamo. Da li bih ja mogla već sada da zakažem? Ja sam baš zainteresovana, pošto sam čula da su to prirodni tretmani. Naravno, odmah ćemo vam zakazati termin koji vama najviše odgovara. Drago.